Dobro jutro, dragi gledalci, dobrodošli u još jednu epizodu. Danas se nalazim na jednoj od najstarijih i najposećenijih beogradskih pijaca, to je pijaca na Kaleniću. Hajde zajedno da se uverimo u kvalitet ove pijace, ali šta sve ima lepo, zdravo i sveže na ovoj pijaci. Ja dođem na ovu jednu od najboljih pijaca u Beogradu i svi kažu da Kalenić, koliko god bio i važio za pijacu koja je malo skuplja, ima dušu i da je najlepša pijaca. Da li se slažete sa mnom? Slažem odakle nam se. Dolazite? Tu sam preko puta rođena ovde na Kalenićevoj. Dakle, tako da vi branite moja, Kalenić pijacu životom. Moja životom, to je moja duša. Duša Beograda, da li se osjeti ta duša Beograda baš ovde na Kaleniću? Pa osjeća se zato što i mušterije koje dođu, oni su jako divni i zadovoljni sa našim proizvodima. Zadovoljni smo se upravom sa gradskim pijacama, svi vode lepo. I mi smo zadovoljni sa njima, ali moramo da vas pitamo, pošto vi imate posebne proizvode, poseban asortiman ovde na pijaci. Ja ovde, kad dođem, uvek kažem da je svežina ta koja održava i kvalitet ovu pijacu, ali da kažemo gledocima šta vi sve proizvodite i šta vi sve pravite. Mi trenutno imamo male orientalne baklave, tulumbice, žito imamo. Žito je popularno sad. Da, žito, urmašice. Urmašice obične i badem i kokos nekad radimo sa orahom. Onda, šta još imamo? Mekike imate takođe. Da, subotom i nedeljom sad. Pošto tamo smo imali direktnu proizvodnju, pa čekamo novi lokal. Dakle, to će biti direktna proizvodnja. A što se tiče ovog lokala, ovde ste trenutno. Šta je ono na što su ljudi navikli od vas? Dakle, koji je to broj jedan proizvod na Tezgi? Pa, baklave, urmašice, znači male orientalne, male grčke baklave. Ovo je klasična, stara beogradska, moj deda stari je. Eto, to su staro poslastičarstvo. To je staro poslastičarstvo, ali kako mi u kućnim uslovima, naravno nećemo da se mučimo, doći ćemo kod vas da kupimo, ali kako vi pravite baklavu, odakle vama recept, od koga ste ga nasledili? Od dede našeg, stari, on je bio poslastičar, a moj otac je prosvetni radnik, ali se počeo posle ponovo baviti poslastičarstvom i eto, meni ostaje, ovi su svi lekari. Tako je meni slučajno. A vi ste se ipak odlučili na nešto što je slatko? Pa ja sam nutricionista viši, a srednji zubni tehničar, što ja znam. A imam i te kvalitete. I onda sam nešto povezana s hranom i tako je meni ostalo da ja ipak da ne ode skroz. S obzirom da ste nutricionista, šta biste vi nama preporučili? Da li smemo jednu ovako malu baklavu, čak i ako smo na režimu ishrane dnevno? Možete. Neće ništa da nam škodi? Ma ne, nema šanse. Mi smo mali, znali da ručamo kolače od dede, pa nam nikad ništa nije falilo, hvala Bogu. A šta je to specifično što vi stavljate u baklavu? Koji je to fil i koji je to prema za dozvolu? Pa to je baklava sa orasima. I radimo sve od kvalitetnih stvari. A što se tiče kora, da li je to i bitno? Pa ova baklava mesimo mi kore. To je stari naš recept koji nećemo nikom dati. Naravno, to je vaša tajna. A ova mala grčka, mi smo imali egipatsku ranije, imali smo poslašanicu na bulevaru. Koliko se razlikuju grčka i tradicionalne egipatske? Grčka je ova trouglasta, ona se mota. A ova, ona se razvija i to je baklava koja se 5 godina uči, to je ova obična se zove, to je klasična. 5 godina moramo da učimo da bi napravili baklavu, svaka čast. U Kraljevini šegrti su učili po 5 godina da bi tu baklavu naučili. Znam, stari deda je pričao. Dakle, kad dođemo na Kalenić pijacu po sveže voće i povrće, obavezno da svratimo po neki lep kolač i nešto što je neverovatno ovde na pijaci. Evo, moramo da pokažemo. Ovo su tulumbe. Male tulumbice. A zbog čega kažete tulumbice i zbog čega je to sve tako malo kod vas? Mi smo prvi počeli, ranije kad smo imali poslašćanu, velike tulumbe su bile. Onda smo mi kad smo išli na moru za Grčku, videli oni imaju male. I mi smo prvi počeli te male tulumbice i male kolače da radimo. Nekako su slađi i lepše se prodaju. Slađi su, da. Mali, ovde su mali orientalni što smo mi vodili celu poslastičarnicu, imali smo na broju. Ali ovo je tako manji prostor i to su male orientalni kolači. Pa ne može čovek uvek da jede samo sve
po nutricionističkim. Pa ne, moramo malo da damo... Šećer se vekovima pojede i treba za mozak i šećer i svašta. A da li je bitna ta tradicija koju vidimo i vi prenosite sa generacije na generaciju? Jeste, zato što se tu uvek kvalitetno sve moraš... Znači, mora da bude dobar majstor i dobar kvalitet. Da li tradicija govori o kvalitetu? Pa govori. To je bilo staro poslastičarstvo koje skuplje je i to... Ali nekako tu je kvalitet. Kvalitet i ukusno je, da vam kažem. Za kraj da pozovemo sve ljude koji dolaze na Kalenić pijacu da posete i vas. I moje mušterije koje nisu me našle, neka dođu. Naravno, da vas posete ovde. Zbog čega Kalenić pijaca? Pa Kalenić pijaca je specifična pijaca gde se subotom za vikend nedeljom dolaze iz celog Beograda ljudi da kupe, jer ne. Ja ne kažem, sve su naše pijace dobre. Mi imamo neke najbolje pijace, mogu reći, i na svetu. Koje su to pijace koje biste vi preporučili, ne samo Kalenić? Ajde, trenutno smo na Kaleniću. Da vam kažem... Nije loša ni Zemunska, nije ni Zeleni Venac, Stari Đeram. Ja ovde gde se krećem, one male pijace ja ne znam. Sad ima i nova pijaca dole. Palilulska? Palilulska, nisam otišla da je vidim, kažu da je lepo. Jeste lepa, multifunkcionalna. Da, moja ćerka je bila i zadovoljna. Ali ovo opet otvorena pijaca, pa je dobra za sad ovakve zarazne neke bolesti, mislim, ove stvarno. Da, a i čuvamo se. I pored toga mi se čuvamo na pijaci. Ja moram da vam se zahvalim. Evo, vidite kako je lepo obezbeđenje. Ovo gradske pijace su napravile sve zaštićeno. Da, moramo da ostanemo odgovorni, da biramo najbolje, da kupujemo domaće. Svi su odgovorni prodavci. Nije bilo nekog slučaja. Vodimo računa, imamo... Ja prskam celu radnju alkoholom. Vodite računa, higijena je najbitnija, ništa. Ja moram da vam se zahvalim što ste odvojili vreme za nas i za našu emisiju i naravno da pozovem sve gledaoce da dođu da vas posete, ali i da vama poželim srećen rad i lepu prodaju danas. I da me nađu stare mušterije sve. Kada dođemo na Kalenić pijacu, ali i na mnoge beogradske pijace, uvek tražimo tezge koje su iz Leskovca, zato što znamo da imate jednu od najboljih roba. Moje veliko poštovanje, evo, i u uvodu sam rekla da ste iz Leskovca. Kako izgleda danas pijaca i kako ste vi zadovoljni sa prodajom? Ja sam uvek zadovoljna s prodajom. Kući nema više. Koliko ima, dosta je. Proizvodnja je velika. Koliko je velika proizvodnja? Da li imate i plasteničku proizvodnju? Jeste. I to imamo oni hangari, 6 komada, ove godine smo još 4 postavili. Svaka čast. A šta sve sadite? Krompir. Krompir naš već je okopan. Naš koliki je ovako. Svaka čast. Mladi luka, blitva, rotmice, salata, to je sve moj. Nema šta, nemate. Luk takođe imate i ovaj kolačar i imate i ajvar. Što se tiče paprike, da li i papriku imate vas? Jeste, bit će to kasnije. Da, paprika ide kasnije, tamo avgust, septembar. Tako je, ona se na otvorenost sadi, nije to u plasteniku. Što se tiče sorte, da li je to kurtovska kapija? Bela duga i kurtovka. A koja je razlika između bele duge i kurtovka? Pa bela duga je za pečenje ovako za salate. A kurtovka ti je za ajvar? Za ajvar, isključivo. Da li je to i tajna vašeg ajvara? Domaća paprika, kurtovska kapija? Pa, kurtovska kapija je vodena malo. A domaće sorte su suvlja i više ajvar ispadne. I tako. Što se tiče same recepture ajvara, to je nešto što ste nasledili. Znamo da je leskovački ajvar najbolji. To je samo pečena paprika, dobro odseđen, so i ulje i dobro uprženo. I dobro uprženo, naravno. Pored toga što imate izuzetnu tezgu, nema šta nema na tezgi, i domaća roba kod slađe i sa druge strane, šta je ono što se sada najviše prodaje na pijaci? Pa ja sve prodajem. Sve ide podjednako? Mene sve podjednako. Eto, to što doteramo...
to i prodati. To i prodamo, jeste. Ali znamo količinu, jer nije to jedna godina. Znam koliko može. Koliko ste godina ovde na pijac? 38 godine. I baš na Kalenić? Baš na Kalenić pijac. Na nijednu drugu pijac ne bi ni mogla da radim ja. To sam sad htjela da vas pitam, da li biste? Ne. Zbog čega, šta to ima Kalenić pijac? Evo šta ima. Imam ja moje mušterije i moji ljudi, koji su kao moja porodica. Ja lepo sarađujem sa njima, oni sa mnom. I uprava nekako vas voli isto. Jeste, jeste. Mene moje mušterije sve po imenu zove. Znači, znate sve mušterije? Jeste. Ceo Vračar. Ceo Vračar. I koji su ocelili na Novom Beogradu. Za zelje moje dođe s Novog Beograda. Zbog čega je zelje toliko specifično? Pa eto, to je gajeno zelje, ima, zavisi ko prska, ko ne prska. Vi ne prskate. Sve to ima svoje. E. Znači, kad ono bude to lično, kad počne, oprskaš od onoj vaši jednom i to je kraj više. Ali se poštuje karenca, vi to ne berete. Kako da ne, kako da ne. Da li su leskovački proizvodi toliko posebni i najbolji zato što ste i vredan i radan narod? Ali i zbog zemljišta koje imate? Pa, znaš kako, svaka zemlja traži ruku. E, ako dobro radiš, dobru robu proizvedeš. Neko kaže da je ova pijaca na Kaleniću najskuplja, jedna od najskupljih pijaca. Ma i nije. Zadnje 5 godine su cene iste. Evo, života mi moga. Zadnje 5 godine, sve što prodajemo, sve su cene iste. Ajde da nabrojimo otprilike cene. Neko kaže da je taj kvalitet sa Kalenić pijace neprikosnoven, da to samo Kalenić pijace ima i da se mnoge poznate ličnosti upravo snabdevaju isključivo na Kalenić pijaci. Pa šta znam? Eto. Jel imate vi neke poznate ličnosti? Kako da ne? Ko kupuje kod vas? Eto, od poznate. E, ja po imenu slabo ih poznajem. Slabo znam? Slabo. Ali ovako, kao mušterije, one mene ne promine. A po imenu, ne. I znaju sve da kupe? Jeste. Idu si direktno ovde na tezgu i znaju kako. A ime... Ime slabo znate. Ime slabo. Ime slabo znate. A ko vam sve pomaže ovde na pijaci? To mi je sin. Ko više proda? Ko više proda na tezgi? Vi ili sin? Ranije sam ja više, ali sad me on poklopi. A moguće? Jeste. Znači sad on više. A koga još imate? Imate sin i ćerka. Znači sin i ćerka, mrtva trka između njih dvoje, a vi malo manje. Ja malo manje sad. Oni su učili od najboljih. Pa, te su mušterije iste bile i kod mene i kod njih. Što ja kažem, ajde, idite kod njih i tako se preselile i eto. I preselili se tamo na redni broj 189 i više ne dolaze vamo. Ma dođe, javim se. Dođe, ipak se javim. Javim se, ja sam zadovoljna da se javim, ne moram da kupim. Samo da znamo da smo živi i zdravi. To je i najbitnije. Ta ljudska strana na pijaci, to marketi nemaju i tu svežinu koju nam vi donosite. Da nabrojimo šta sve imate na tezgi. Dakle, imate orahije, imate beli luk, imate crni luk kolačar, imate krompir. Koja je to vrsta krompira? Bela rosa. Bela rosa, to je crveni. Da, i karera je bela. Jeste. Imate takođe ovaj luk koji je pomešan, crni i crveni, to je malo druga klasa, pretpostavljam. To je druga, ovo je prva. Ovo je prva i ono što me zanima što se tiče cena, koliko je orah? Ide, znači 600, 700, 500, kako može. Kakva je atmosfera na pijaci, tako da? Nisu to cene... Fiksne. E, znači... Nego kako ste raspoloženi i kako koja mušterija. Da li ima to veze? Prema mušterijama, jeste. Koji su malo više moji, ja spustim 100 dinara. Ne mogu. Ne možete, nemate srca. Ne, grota me. A, i moram da kažem gledalcima ko bude došao na Kalenić pijacu i kod vas i ko bude bio stalna mušterija, da, mi nećemo snimiti, ali svašta ima ispod tezge i nešto što vi uvek ostavite za stalne mušterije, to je ta prva klasa robe. Tako je. Ja moram za kraj da vam se zahvalim što ste izdvojili vreme za nas i za našu emisiju, da poželim naravno srećan rad i lepu prodaju, pa se vidimo i neke naredne nedelje i obavezno ćemo da vas posetimo kada dođu mladi krompirići. Uvek u svako doba.
Milijana, dobar dan. Navikli smo na savet nutricioniste i već dobro i ljudi na pijaci znaju i ko je Milijana i koliko ti značiš ovoj emisiji, ali i ljudima koji gledaju ovu emisiju. Danas smo odlučili da pričamo o pečurkama, tačnije o plemenitim pečurkama ili ti šampinjonima. Pa šta to ima od benefita što nam oni daruju? Da, šampinjoni, plemenita pečurka. Današnje vreme uzgaja se u kućnim uslovima, znači ne moramo da idemo u šumu da beremo pečurke. Znamo da dosta ljudi ima problem sa tim, boji se da će se otrovati i slično. Pečurke koje danas kupujemo na pijaci su potpuno bezbedne za ljudsku upotrebu. Sveže pre svega. Sveže. Pečurke možemo jesti sirove, kao i grilovane ili dinstane. Odlične su za upotrebu kod ljudi koji su na veganskoj ili vegetarijanskoj ishrani zbog toga što u sebi sadrže veoma veliki procenat proteina. Zbog toga su jako važne za ishranu ljudi koji generalno ne unose namirnice koje u sebi sadrže proteine životinskog porekla. Da li si ti za ona kuvana jela kao što su gulaš, na primjer? Znamo da sa šampinjonima, tačnije sa pečurkama, možemo napraviti jedan izuzetan gulaš. Jeste, da. Sa pečurkama možemo napraviti jedan izuzetan gulaš. Jesam za varijantu gulaša. Mislim da sva naša domaća hrana generalno može da se sprema na zdravi način. I ja uvijek mojim klijentima kažem da ne moraju da se odreknu domaćih jela. Gulaš od pečuraka važno je da kada dinstamo ne luk, ne dodajemo nikakve masnoće. Mi uvijek kažemo da se masnoće termički ne obrađuju. Dinstamo luk na vodi, dodamo šargarepicu, celer, paštrnak. Sve to imamo u vezi za supu. Tako, imamo u vezi za supu. Čak na nekim pijacama možemo naći naseckano pripremljenu smjesu za supu. Već smo dobijali to. To ima na pijaci Palilula. Pozdrav za Natašu koja nam uvek šalje to tako gotovo da se nas dve ne mučimo. Mnogo nam znači, ali nekako... Pored toga što nam one to sve upakuju, nekako nam znači da kupimo tradicionalnu vezu za supu i da to same uradimo zato što se opuštamo oči i sve te boje na pijaci su nekako izuzetno lepe i za naše oči i za naš nervni sistem za opuštanje. Jeste, generalno. Kažu da kuvanje čak i troši kalorije. Tako da ako ne želimo da se uspavamo kad dođemo s posla, treba se fizički aktivirati. Kuvanje je svakako dobra aktivacija. Može da nas pokrene da posle radimo još neke druge stvari koje nas inspirišu, kojima uživamo, a ne samo da legnemo u horizontalu. Kada je taj luk i to povrće za u stvari supu izdinstamo, dodajemo šampinjone i nakon toga imamo fantastičan gulaš koji možemo da kombinujemo i sa palentom, recimo umjesto recimo pire krompira. Zašto bismo koristili pire krompir koji ima veoma glikemijski indeks, kad možemo koristiti i neku kašu od žitarica poput palente koja u toj kombinaciji ima savršeni glikemijski indeks. Moja zaista preporuka. Tvoja preporuka što se tiče palente, pričali smo i u prethodnim emisijama, a i uvek savjetuješ nekako palentu za decu. Što se tiče odraslih, kada se konzumira palenta ujutru i pretpostavljam za ručak, nikako za večeru, pošto je ugljeni hidrat. Tako je. Palenta je odličan doručak. Ja uvek preporučujem neku slanu varijantu. Čak i za zdrave ljude, pošto znamo da prosti šećer i čak i ukoliko su med, ujutro su možda malo agresivniji. Pa bih ja tu dodala recimo neki mlečni proizvod poput kiselog mlijeka, jogurta ili mladog sira, pa čak i neke semenčice poput susama, lana, golice ili suncokreta. Tako da palenta je najbolja za doručak, ali može biti odlična kombinacija zamjena za hleb recimo u vrijeme ručka. Dakle, ko nije doručkovao još uvek, obavezna palenta. Da pozdravimo sve gledaoce koji su i ovog jutra bili uz nas. Milijana, tebi se zahvaljujem. Nadam se da ste uživali. Sutra se naravno vidimo uz neki novi savjet nutricioniste. Tako je.